Prostorni plan grada Pirota je predat već odavno u Ministarstvu građevine i po mojim zadnjim informacijama 25. sledećeg, dakle ponedeljka, će biti videokonferencija predstavnika ministarstva i naših da konačno dobijemo saglasnost za usvajanje tog prostornog plana. To je krovni dokument kao ustav, tako ga ja definišem, kao bukvar za državu ili kao ustav za oblasti urbanizma iz koga proizilaze pravila gradnje. Mi smo prošli javni uvid, svi su ljudi mogli to da vide. Takođe smo ga postavili na sajt da svi ljudi iz svih delova sveta, a kamoli Pirota, mogu da imaju javni uvid u to. Mi smo ga stavljali na portal. Vi ste ga stavljali, pričali ste o tome, tako je. I nadam se da ćemo ga usvojiti na prvoj sednici čim dobijemo saglasnost od ministarstva. Posle toga radimo neke planove generalne regulacije, kao što je plan za razvoj Zavojskog jezera, i on je pri kraju, priprema se javni uvid za to, ljudi će moći da vide šta smo oko toga radili. Posle toga neki planovi vezani, na primjer, za Krupac i ne znam... Dobro, to su detalji. I tako dalje, dakle.